Iako je prema saznanjima insajdera bilo više od 10 osumnjičenih, MUP Srbije je u konsultacijama sa tužilaštvom na kraju podneo krivične prijave samo protiv Svetlane Vukajlović, bivše direktorke RZZO-a, Vladimira Gravare, direktora Jugohemija farmacije i Ljubomira Pavićevića iz firme Detap, koji su u septembru i uhapšeni i to zbog sumnje da su oštetili budžet prilikom nabavke vakcine. Za sada nije jasno kako je sa spiska osumnjičenih nestalo nekoliko osoba. Više detalja o tome videćete u trećoj epizodi serijala Kupoprodaja zdravlja. Umeđu vremenu je Ministarstvo zdravlja zakazalo konferenciju na kojoj će biti pokrenuta sva pitanja izneta u Insajderu. Poziv će biti upućen svetskim i domaćim stručnjacima i predstavnicima Svetske zdravstvene organizacije, jer, kako kaže ministar Zoran Stanković, o nekim pitanjima iznetim u Insajderu struka mora da se izjasni. Ni u jednom nameri mi nije bilo da demantujem ono što Insajder iznosi, međutim u serijalu i u protekle dve epizode je bilo toliko stručnih izraza, toliko stručnih dilema da je malo nelogično da struka danas ćuti, da je ćutala i u vreme epidemije i dozvoljavala ili omogućavala da samo par ljudi o tome govori. Ja sam želeo i hteo da kažem da struka mora da kaže da li je za šta je pro pandemija grip, da li je ona opravdano proglašena ili nije proglašena. Drugo, da li je imunizacija sprovedena na način kako je to ili vakcinacija kako je to propisano, da li su ispoštovani svi kriterijumi koji važe za sprovođenje jedne imunizacije, da li je izabrana najbolja vakcina? Posle poziva ministra oglasila se samo organizacija Doktori protiv korupcije, koja u svojim saopštenjima, umesto da zauzme stav o bezbednosti vakcine protiv svinjskog gripa i o korupciji, staje u odbranu Svetske zdravstvene organizacije. Nizom neistina koje je iznela u svojim saopštenjima, poput one da B92 štiti bivšeg ministra zdravlja, ova organizacija pokušava da dovede u pitanje kredibilitet i profesionalizam novinara Insajdera i televizije B92. Zbog toga će novinari Insajdera protiv predstavnika organizacije Doktori protiv korupcije pokrenuti sudski postupak. Nova epizoda serijala Insajder Kupoprodaja zdravlja na programu je večeras u 9, samo premijerno, bez reprize.